Ja sam krenuo sa kickboksom, to mi je bio prvi sport koji sam trenirao. Ja sam od početka hteo da krenem sa MMA-om, međutim nisam našao klub nigde u blizini. Znači živim u jednom malom mestu, u školi jedan drugar mi je pričao da trenira kickboks i ja sam samo krenuo sa njim. Kad sam krenuo, imao sam jedno 7 km pešaka do, ne stanem na stop, da stopiram do Kragujevca, to je 30 km do treninga i tako sam radio svaki dan jedno 5 meseci. Čujete vi ovo, deco? Teško mi dođete s Karabura na Novi Beograd, pizde vam materiju. I baš se zadesilo da je bila zima. Ali stani, bilo... nemoj da nas lažeš ko moj dedak kaže ja sam pešačio 20 km, ja na Google mapu na 4 km.